Nemojte ovo da radite kod kuće. Ne, ne, ne. Opa. Znači, ovo kod kuće nemojte da radite, nikom ne preporučujem. Ali ja sam morao da bacim tu. Čekaj da izvadim ovog ovdje tvog. Da izvadim ovog tvog ovdje. Samo gledaj, prvi zabačaj. Kako ne treba pecati edukacija danas. Opa. Jedna prepreka pređena. Opa. Dobro. Dobro, izvađeno. Kako ne treba pecati. Lekcija broj 2 će sad. Znači, društvo. Sad gledajte kako ne treba malo. Dosta ste gledali kako treba. Nemojte da pecate baš u ovakvom granju nikad. Bacio se i on. Znači, ne isplati se pecati u ovakvom granju, jer ćete izgubiti varalicu vrlo brzo, kao što ću i ja verovatno. Jeste da su tu bucovi, ali sa obale ovako nešto raditi je ludost. Sve je potopljeno granje u vodi. Šta se radi? Evo, prebacio sam preko ove grane. Evo ga. Op. Op, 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 op. Uja, u granju je. Aj, baci se još jednom, baci se još jednom da se izbaviš iz granja. Ajte, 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 možeš ti to. Ajde, pomozi mi, brate, baci se još jednom da se izbaviš iz granja. Lepo sam ga i prevukao preko svih ovih grana. Opa, evo ovdje sam ga izbavio. Samo da idem dalje. Thank you.
vraćamo ga u njegovo prirodno stanište u Granji.